meni nepoznatom društvu. Neretko ćutim, ne borim se za reč, više slušam. Kada me pitaju zašto ćutim, nekad i kažem da nisam naročito pametan, onda me žale jer ne znaju za ironiju. Posle i kada pokušam nešto da kažem, ne daju mi. Prihvatili su ono da sam glup, oni su pametni. Odćutao sam mnoge razgovore. Nisam umeo da pričam na način na koji se priča, niti da uhvatim nit ili kada nešto kažem, ne registruju me. Na jednom proputovanju mislili su da sam idiot, koji ni o čemu nema šta da kaže. A ja nisam govorio taj jezik nabeđeni. Nakon puno godina, kada ljudi čuju za mene, pitaju me zašto im ništa nisam otkrivao tada o sebi. A nisu bili zainteresovani. Sude po tome da li se namećeš, da li si glasan, da li privlačiš pažnju, ako si u svom svetu, smatraju te izgubljenim slučajem. A možda se baviš nečim pametnijim u tom trenutku, umesto da se smeješ glupim vicevima i tome slično. Ne polazi se od toga da to što nemaš motiv da govoriš ne znači da nemaš šta da kažeš, nego ti ne prija ton razgovora. Često mi se dešavalo da o nekim temama znam više od drugih, ali kada te preseku u samom startu, tebi se ne govori. Onda slušaš tuđe neznanje, neupućenost i držiš ih u uverenju da su u pravu. I onda, nakon sat, dva, kada progovoriš, shvate koliko je sati, ništa gore od praznih razgovora, gde se svaki drugačiji ton seče u korenu ili ismeje. Zato je često nemoguće doći do reči, i to od onih koji baš i nemaju talenta za sve to, ali imaju neobjašnjivu želju da govore i govore. I kada nemaju šta da kažu, kada od malih nogu slušaš gluposti, u tebi se razvije neka vrsta revolta. Da bi da kontriraš, i to često ne izađe na dobro. Zato sam često ćutao, a u poslednje vreme sam i daleko od društva gde te neko pričom uguši. Sve je to moralo da se prođe, a možda jedan od najvećih uspeha u životu je omogućiti sebi da ne slušaš koješta. Uvek ima boljeg društva, finijeg, pitomijeg, zanimljivijeg. Ako ga nema, sam ga stvoriš. Sa sobom. Neki to odmah shvate na prvu, a neki nikad. Pa se dokazuje kome ne treba i gde ne treba. Zato biram ljude sa kojima može i da se ćuti. Iz dubokih ćutanja nastaju najbolji razgovori. A ko samo priča, da li je stigao bilo šta da promisli ili se samo plaši tišine i svega onoga što ga eventualno čeka, da se dublje susreo sa sobom.